Dobar dan i dobrodošli u Rašinu kreativnu kuhinju. Danas za vas lazanje, ali na neki drugačiji način. Vidjet ćete, bit će i mnogo jednostavniji. Ajmo da krenemo. Idemo od piletine. Piletina i lazanje. Ovaj recept nema nikakve veze sa klasičnim receptom za lazanje. Zato sam ih i nazvao drugačije lazanje. Piletina, slanina, kačkavalj, to će sve da se desi u našim lazanjama. Piletinu ću da isečem ovako na štapiće. Mislim da će mi ovo biti dosta da vam pokažem. Piletina. Lepa slaninica. Samo ću je urolovati u slaninu. E, ove lazanje možemo da nazovemo lazanje na srpski način. Pa vidjet ćete zašto. Uvijek kad ima belog luka slaninice, to mora da bude na srpski način. U stvari, te namirnice me nekako i vezuju za našu kuhinju. Iako maltene ceo svet koristi ove namirnice, ali nekako smo ih mi prisvojili, naše. A znate s čim to ima veze? To ima veze sa rakijom. Rakija najbolje ide uz slaninicu, beli luk. Dakle, piletinu samo isečemo, izrolujemo sa slaninom, ništa začini, to je to. Slanina je već sama po sebi dovoljno začinjena. Dobro. Biće mi dosta ovih par komada. Malo tigan samo da se zagreje. Par kapi ulja. Dok nam se to greje, ajde mi da izrendamo kačkavalje. Kačkavalje rendam na sitno. Lakše mi je posle da se igram sa njim. Sad ćemo samo jednostavno da izgrilujemo piletinu. Crni luk. Ovako, samo dva koluta u tiganj. Malo da mi i ovaj luk razmekša. I da pripremimo lazanje. Da, bitna stvar. Ove lazanje možemo da pripremimo sa svežom testeninom ili kupite suvu, osušenu, pardon, i onda je obarite i onda dalje možete da uđete u pripremu ovoga što ja budem radio. Da vidimo da li može da se uroluje. Može, to je to. Iskreno da vam kažem, ovaj recept možda i postoji negde, ali nekako, eto, dobih inspiraciju, otvorio frižider, video, imam lazanje, ima piletine, luka i slanene, Bogu hvala, uvek. Reku, ajde da probamo da napravimo nešto baš drugačije. To i jeste poenta kuvanja, da se igrate, da se opustite, da izmišljate. Ne treba vam uvek recept za sve. Piletinu neću skroz da ispečem.
ide u rernu, pa će samim tim unutra da se završi. Na dno posude u kojoj će nam se peći lazanja, stavljamo malo maslinovog ulja. Ne morate preterujete. Na pola. Da ćemo da stavimo kačkavalj tu. U stvari kao pravimo neke rolnice. Dva, četiri, pet. Pa ćemo sad da stavimo luk ovaj grilovani. Jao, jao, kad se sve ovo sada stopi, pa kad pusti sve svoje ukuse, bit će ova izmišljotina odlična. I već vidim, o Boga mi, moraju i moji ukućeni ovo da probaju. Piletinu stavimo na luk i kačkavalj i samo urolujemo. Opa. U stvari, lazanje, kanoli, kako god, bit će ukusno. Mislim, ja pričam na što me sad ovo podsjeća. Tako. Četiri komada, pa peti ne bi ni stao. Sve jedno. Samo da napravim sos ovde. Paradajz sok. Malo tucane paprike, ako volite pikantno. A ako ne, nikom ništa. Malo maslinovog ulja. I naravno šećer. Sad ćemo to da sjedinimo. Da zalijemo i u rernu. E tako. Ništa brašno, ništa bešamel, dobar paradajz sos i u rernu, pa, nekih 20-25 minuta. Vidimo se malo kasnije. Aj sad izvadimo naše lazanje. Ohoho. Dok je vrelo, odmah kačkavalj ide preko. E, zato smo ga izrendali tanko, da se otopi. Neka još malo, neka.
Bez parmezana? Ništa. E, sa njim ćemo samo ovako, ali malo više po sosu. I za kraj, čista magija. Kad sam krenuo u kreaciju ovog jela, jedini naziv, odnosno ime koje mi je padalo na pamet, bilo je drugačije lazanje. Sada, na kraju, nazvao bi ovo jelo Rašine srpske lazanje. Ovo je bila još jedna kreativna Rašina kuhinja. Znate gde ćete me naći. YouTube, Instagram. Ćao!